Ovde je tud, jel brezobrazan, dječurlija voli, interesant nam, i nije tu ni da ja sad pitam ako, gdje ti radiš, šta radiš, kako radiš, sad ako radiš, rećemo na CNC mašinama, kako ide to, pa neš mi reći, zato treba iš 3 godine da naučiš, a da ja dobijem za 2 minute, pa da ti konkurencija budem, ne idi, sad ćeš. Da. A vi, ne znam, alo, vi ste meni pomeni, ono, vi se sami borite protiv takvih ljudi, to je meni fascinantno da se vi kao stari... Ne, borim se ja sam. Da sam lajvao sa Sticky Bazom. Islamic Way, brate, ja sam s čovjekom, evo, jučer su upoznu, dole su komentari takvi, ja čovjek... Oni su sihir, brate, ti si 23 godine star, znaš koliko te treba još da ti sazriješ. Sihir Baz je onaj koji zlopravi. Koji splektari, koji namamljivate nanosi na neke, vidi, pitanje, pripremi se, pitanje šta će, kao što je, eno, kad sam ja vidio da on ne siba na kilja, hajde, hej, a ne sib je, zafrkan, ja ti kažem, pošten, dobar, pa isto koji ja, možda gori od mene, možda gori. Pare, nema veze to, on je istreniran, izgleda, svi mi treniramo, nikakvi to problem. Alo, šta meni može, alo, ja alo znam od jučer, mislim, čovjek je kontaž po meni na mjestu, nije on, jebi ga, čovjek se može baviti s nekim stvarima, da ja ne znam za to, ba, čovjek evo priča, ovo je da se jučer naučio, kako si, sad malo prije rekao, izvin, nešto si rekao da si učio sebi suru, šta si radio? Manek, dej, slušaj. Neki šeitan se zavezu. Ni meni navalja na portalu što odvraćam ovim šugama što psuji. Da. On je čovjek, možda ode za Belgiju, neće doći 2 godine. Možda je tam za Ameriku ode, a on ima možda foru tu, da on nakilja. Ali eto, lako je čovjeka dobrog i naivnog navest na tanak led, ali nema veze, opet su to plivači, mora se navest, ali opet će on isplivati izaći, nikakvi problem nema. A i ja sam gori što ja o poslu svom pričam tu. Hvala, pare. Kome ja ne pašim, ne treba da me sluša i da me prati. Ne treba. A ti za mene, po meni nisi loš čovjek, ono, ja nemam proti toga. Ja sam, ja nisam ni prema kome loš. Brate, da. Riječi i djela. Ja, ni prema ženskoj, ni prema muškim, ni prema malom, još sam bolji. Još sve. A prema nevaljastim. Normalno. Nije to. Popriča s tobom 5 minuta da ti psuje mater mrtvu i to. Trebaš ti takvi... Pa nekdo spojde psovat, otićemo za bijač pa ćemo ga izudrati. Eto, da vidimo mi te, da vidimo te njegove drogeraše kako će bježati od nas. Da vidim kako će, mi ćemo familijarno doći. Hvala, nema što mu njutaš, aj dole. A je, tako treba. Vama moji ljudi dolaze, mislim, vaši ljudi dolaze vama u menu, ulaje vas, vrijeđa, ja to ne dozvoljavam. Ja vas, i ovdje ima ta limunada, čević. Da tebe neko vrijeđa, odmah ga blokirat, izbacit. Eto. Aj živio, je. Živio, evo, sve. Samo brate, suh, samo živio, suh, ništa. Živio, brate moj. Svako dobro da bude. Ja nisam ovdje da ja nekome zlo pravim. A i ne treba interesovati nikoga što ja radim. Jer se ja bojim i stidim nikog. A naučio sam i znaš šta je samo dobro? Dobro je što sam ovdje ovih 10-15 dana. Mnoge sam naučio šta je sihir, jer ljudi ne znaju definiciju sihira. Definiciju. Sihir je svaka splekta koji ti pravi bilo koje vjere čovjek. Bilo koje vjere. Samo što to ružno zvuči arapski kad mi pričamo, kaže sihirbaz. A kad kažeš na našem jeziku, opasni splektaroš. Opasni splektaroš. Pa splekte su ti, znate i sami da ne ponavljam šta je splekta.
Naravno, Ako ti naravno. sve što ti radi negativno protiv tebe, ako ti hoće da ti nadmudri dijete, da tebe nadmudri u nekim novcima, da te nadmudri, da ti posao uništi, da ovo, da ono. Ja za svoje godine, 35 godina rada i 40. Namjutam ja, brate moj, njutam moderator. E, za 35 i 40 godina, ja sam za sobom ostavio dobra djela. Moramo mi pričat. Evo sad, oženiš se, pa ti dijete Crvena ne karta. može da priča i ne priča ništa ti. Ma ne priča do 4 godine, do 5 ne priča ništa. Odeš kod doktora, doktor kaže nema šta. Pa neko ti Da. kaže, idi onome specijalcu Goranji ili Čajlakoviću. Ili tebi. Kako se ti zoveš, kako je tvoje ime? Ja sam Armin. Armin, ili Arminu, idi. Uči dijete, dobar, može biš učač. Ruki nije problem. Čim jaziju znaš da čitaš, nikakvi problem nema. Baš ti moraš na pamet to znat. Ja mislim, Čikla. alo, izvim što prekidam, ja Da. mislim da čovjek koji je upućen, koji vjeri i koji zna zašto, da ne može niko naštetiti. I da ljudi treba da svaki dan preventivno, znači, uče zaštitu od takvih osoba. Naravno da postoje ljudi koji su sihri bazi, da je Ako to je, širk i da je to crna magija, da je to vrlo opasno. I ja smatram, ako se čovjek bavi rukijom, rukija najbolje rješenje, nema drugog. pa to je Jesi tako, učenje, alo? pa sve ti je učenje, rukijat je učenje i postoji rukija, ako nekom ne smiješ da učiš, ko slabo srce ima, to ti je nalaz, ja sam čitao nalaze, gledao stilajvove u mene, ali neću više. Ma to šta koga jedi brige kako ja radim, šta će on misli da li meni rekao sihirbaz, a on je splektaroš, ja znam da je on splektaroš. A meni fale neke da se šprda sa mnom u javi, ma pred policijom bi ga isporio, creva bom se vukla da je 10, nije mi prvi put u ratu. Hvala, Milija. Ma znam se po tu šakama, ma znam sve ba, mi Pa bravo treniramo se, bravo. svaki dan. I ja, i starova, evo, mi tu fitness imamo svoj. Sve treniramo. Sve treniramo. A i prije smo, kad nije bilo ovoga, moji prije radili cijeli život. Kad smo mlađi bili, tako ko ti, nas je Ali bilo. Elma, joj, Elma šta radi, ljudi moji. Elma, dobro te, ne možeš da Nek bacaš to. oni pometu, nek oni vode brigu o sebi i o svom poslu, a da ne vode o tuđem poslu, kako ćeš to raditi. I da će oni govorit efendijama kaki je što. Pa ne moramo svi biti pametni. Neko je malo pametniji, neko slabiji, neko ljepše pjeva, neko lakši. Neko bolje laže, neko još bolje laže. Pa ne treba, šta će to za last? Koji ne laže? Pa ja ti kažem i svoju Zašto? učim djecu, i svoju djecu uvijek, i unuke, i sve. Šetanu ne govori Rukija istinu. je učenje Kur'ana i tu je Pa Allah to je govor. to, rukja je normalno to, Božje riječi i ona djeluje na psihu i to je to. Evo ti ima baš djelo, evo na što djeluje, evo na što djeluje, na psihu, na sve. Kad ti proučiš pi vodu u glavi ti, Allah stvori limfu protiv svake bolesti. Kaže još on, laik, šta kaže, javno kaže, vi efendije dadnijete vodu. Pa dadnijemo vodu što je to Allah naredio preko poslanika. Ti ako piješ 40 dana vodu i učiš, u tebi se limfa stvara, ide salo, vene se čisti, ti si dobar, ti nemaš potencije, imaš je ko lav, ali ne mereš, treba puno masnoće, treba šećera, treba slatka, Ne baca treba više ništa, ovoga, molim. treba onoga, Da, nema, da. ne mere limfa da luči. Zašto se rukija uči ljudima koji su sposobni da slušaju tu, koji nisu, moraš stati, ne mereš ti non stop čovjek Ja, da umiriti. treba da se izboriš.
Ali ja znam da ti imaš ovih neprijatelja po TikToku, hejtera, takvi Ma ljudi. imam samo to odeva, Ti to dobro sad znaš ko si, dečicama šta i si, ovako ja neki koji vas. se radje malo stariji. A znaš Samo. koji ima? Imaju ljudi da se plaše toliko sihira da crkn toče i kad hođu vidi, ne mora on, ma ili bilo koga, odmah on kaže joj sir, a on najgori, najbolje čovjek dvije pare, laže, krade, otima, prodaje šta ne smije, dole, gore, onaj sihirbaz, još ga izmjeri, da li ga smije tuč, da li se more šprda s njim. Da. Oj, dosam sihirbaz, čekaj. Kaže, stvarno, ja se ponosim dobrim djelima, ne Nama to dobro, nikad. jo, Elma, šta Ne radiš? bi to nikad bio. A ako je neko sihirbaz, sprektaroš, pa patak je. Pa što mi to, jel? On najgori sve radi, njemu se ne govori da je sihirbaz. A Da. ja se ponašam lijepo, aljo sihirbaz. Po čemu? Ja pošteno zaradio svoju penziju. Pošteno zaradio 65 godina, 40 godina radnog staža, elhamdulillah. Hođa, pa nisam hođa vaš. Hođa sam svoje djece, šta vas jedje briga. Ma nisam hođa nikoji, nemoj da ja govori. Nisam hođa, znam pare uzimat, ali ja što kažem to bude. Eto, šta vam mogu reći. Jel sad, jel se pravda neko, nepravda. Volim sve Nepravda. što vole mladi. Jesme. Momčino, šta voliš ti? Ja sve volim, kao da imam 20 godina. Pa znaš šta su me pitali, znaš šta su me pitali kad me Jesme. zovu. Stidno reći. Voliš li, kaže, ribicu? Sad ću ja početi ko naša Balkanka, ona. Joj, kad ona, stvarno mi je simpatična, tražio sam je sad u lajvu da joj pošaljem, znaš, pa da joj pošaljem. A ljudi moji, ne znam šta bi rekao. Ima priču, e, Balkanka je stvarno, meni je simpatična, ona prikuži, ali što rekni, original, sve, original. E, tražio sam je sad, Allaha mi sat vremena da vidim gdje drži live, da je doniram, da joj bacim, da li lava, da li ono, da li A ono, da nemoj li tu, pita, Aljo, da ba, li ti nije stari bitno šta. čovjek, ti s ugodnama, nemoj, ba, ja ne podržavam nijedan vid na neki način toga, znaš šta mislim, onaj, treba da svako, ne znam da ovi komentarne, kakav je pedofil ovo, ono, ne znam. Pa nemoj ba, im ni odgovarat, ba, to su, ne moraš ti nija, ej, znaš šta nija samo, znaš šta samo nija. Nija samo vaspituje na lice mjesta doć, uzeti one titine palice, jedno 10 nas, pa titinim palcama isprebijat, da bude lakša tjelesna, Da li ali možeš nije ovdje to dole sad upaliti treba. komentare Eto, da to ovi njima ljudi treba, vidu? onda bi oni poslije tog poštovali. A oni ovako, to oni, onak, oni koga voli, i koga oni žali, ma taj će krepat peti dan, koga oni vole i žali. Ma oni gleda da ga smlati, ne kaže on, na primjer, evo tebi, i što vam lažno pričaju, pričaš ti lijepo, vidio sam na tebe i na lajvu i uđem nekad i tak, ali ja većinom sam u prolazu, koga volim, ja malo Zašto bacim, svoliko ja ono. hejtaju, aljo, aljo, šta svoliko hejtaju, šta je reći? Ma ne hejtaju, šta ima veze? Što? Kaj, da farbaš bradu, da nešto Ma ne, pomlađivaš farbam idol, reci im idol. Idol farbani, svi čuju. Pa žena to voli, moja i šta ja mogu? Juva. Pa tabu tema. Neće se efendi ovakvog naći. Nema ovakvog efendije. Specijalca. Ajo, ti A si da baš sada onaj... još pitaju, aj malo šali. E, čuješ, kaže... Efendija, znaš Efendija, haj bit će me malo stid, ali nema veze. Nije nešto baš strašno. Kaže, Efendija, voliš ti vaginu? A reko, šta ti je to? A on opet meni, pa voliš i Vale. to? A reko, jeli ovu ljubavnu nasladu? Kaže, jest, reko, volim ja to. Ma ne moram jest 3 dana, reko. Joj. A ej, njiha je, petero, šestero, sedmero. Slušaju i oni pojačali. Kad su oni počeli smijat, ja vidim da je to sve 17, 18, 20 godina. Prešla granica.
Daj još jedno, da bacimo li, Aj, jo, može, ispali smo. brate moj, može. Drag si ti, Ajde, veli, ćao. je. Ja te volim, ma, volim te ko brata, eto. Hvala ti. Jer nisi ti loš, fin si, dobar si i te stvari. A šta Jesam. ću, ja sam to zaključio, i ono, živciram se čovjeka, pa za 5 minuta što je ušao pa sa sobom, hajde on je meni, i ja njemu, sretno mu bilo, nemam ništa protiv njega, nek psuje kome hoće, gdje bude bliži nekim drugim ljudima, odradit će ga ljudi za one psovke. Ne, to svakom Ajde, ne koju si treba. ti adresu završio, dole me pitaju po komentarima. Ja sam na cesti završio i kod svoje mame im adresu. Kod svoje mami. Kod svoje mami, na cesti. Je, hrsuz. Nisam hrsuz bio, nego sam, samo sam vaspitovao. Ja sam volio nasilnike iskrebijat, otići na igranku gdje je najopasnije, nas odjemo trojica polupamo, jedno 20. 20. Spremni smo mi bili da izvadimo i noževe i u I auto pauze. sikire, pištolja, sve smo mi spremni bili. Et kakvi smo bili. Vaspitovali vaku gamad što se sto. Ja, hej, ovo, ja da nija znam. Mislim da su blistu. Ne Vidio znam. sam ja. Vidio sam. A ne znaju, e, služi oni, moja roja što mene voli. Ej, Ne znam. ne zna čak ni koja je moja pekara. Ej, prislušaj me. Ulazi u moju pekaru i priča ljudima onda eno sihirbaza, a ja vani. Je dole pitala Jan Adel, kaj de pitaj cijenu nišana nekak je, ne znam jesi ti... Evo sad si postio ovaj što radi ove nišane jebu. Nema veze, nek dođe, zna on gdje sam, zna on, pa ja sam najjeftiniji. Imaš od 200 od 10.000 i do 15.000. No, Eto, jesna, jesna. rečeno. Ljudba samo postiva, nemojte da dirate, Ljuba, A jo, ja, ma, Ljuba. ne, nemam ja, opet to su djeca, vole šprnju, ovo, ono. I oni su mene, izvjeti, hvala vam, znam je cijeli TikTok. Misli da je ružno. Znaju oni da vi to hejtujete, da vi pišete, isto ako sa ceker kažete, 3 km, oni pisali, 3 km kaže dole, a znaš šta je ceker, pokazao sam, jesam pokazao šta je Evo, ceker. hoće da, hoće patak da mu daš halal. Hvala Armine na ruži. A i ja njemu halalim, nije problem, halalim. Rekao je da te čeka posle mog lajva, pa eto tamo uđi, tražite halal jedan drugom. Ne treba, ne, nemam šta s njim govoriti, mislim, mi smo se ispričali, ali halalim sve, nemam s njime šta govorit. Ja ga primio kod čovjeka, htio se da upoznam s njim i nemam, staću, nemam o tom ništa. A ima Nekom je, halala, hoće biti nekom, halala. prislušaj brata, nekom bude živ i zdrav svojoj ženi, svojoj djeci. Ja sam se družio i sa Romima, i sa ovim, i ja znam kako se ljudi ponašaju. Da ti vidiš jedna vrsta Roma, pred materom i pred ocom, njiha tri brata, četiri. On pred materom i pred ocu, bratu suje mamu imentira gdje. I sad ja prvi put ušao za mene tu, ej, šok, gdje će tu? Alo, alaikum salam izi. Pa je, sada te nešto pitam, hoće li biti halala, eto, Eto, za ja bolje sutra? halalim, što se tiče mene, ja halalim. Ne psuje kome hoće, meni više i niti želim priča s A njim možda i neka to. droga uzela sebi, može Pa gore, nek može radi čovjek. šta hoće, ima svako pravo, hej, svi Možda se ga prenijeli. drogiraju. Pa i ovi što Možda ga piju, pa prenijeli. i to je droga. Jel mu halal, ma ljudi? Nisam ja. Aj, što je psovo, pa sad ti kažem. Ajde. Cigani jedno drugom psuju pred materom. Joj, stid me red, ali sad bi ponovio, to će odmah to. Stid me red, reću ti na obični telefon. Kako oni psuju? I sada ulazi mati. A oni, ljetna su doba bila i šporet je vani i sad, joj, ne pijem ba kafu, ali sam ja imao tad 25 godina, 24 godine. I Preko nemoj tamo, hoću, nisi nama ušao sad kuda meni kafa, ba ja, tamo ona naložila vatru, ovo ono, kad on svojoj materi, imenom je viči, dolazi vam, jel ti kafa gotova ta? I onda je imentuje i psuje tamo gdje ne treba. Znam. Kad sam ja čuo to,
Ja njemu kažem, slušaj, ja nikad nisam ovo doživio. Ja se podignem, izlazim ja, a kad ja njoj kažem, rekao, izvini gospođo, ja ne mogu prisustvovati tu, ne mogu. A znaš šta ona meni kaže? Ma kaže, sine moj, jebom ti mater, jebom svoju mater. Jebom. E to kad sam ja skužio. Kad sam ja došao, mami, ja to ispričao, pa kaže, oni nemaju karaktera, oni se, njima je to smiješno, ponosi se s tim. A ima kaže, pa, nisu oni takvi, pitanja. Nisu oni takvi, kaže. Joj. E, živa istina, nema loži, kažem ti to. Znaju, ako me slušaju, ako me slušaju, ne govorim ja ime i prezme, znaju, ovaj, ali ne samo oni, to je masovno kod nja. Masovno. I zato kažem, psovka, hajde, ima i ovo što psuju, ba, dogovore se, psuju ženu, djecu. A, radi onoga, pa se mažu, mažu se pekmezima, pasu travu. Aj joj. A dobro, to je mlađa raja, njima to... Da li si ti ja nekad razmišljao da praviš neki ovako pres, ono, presci ako fač, tako pričaš o životu? Jer je ovako kod tebe zanimljiv ovaj dijalog, ono, teme su zanimljive radi ljudi, pa, znaš, dobro, tu... Nije, pa ja spontano pričam ovo ovako, ali ovaj, da ja, znaš, sad, pa nako, TikTok je, znaš, i sam, evo ovako da se malo ispričamo, popričamo, i ovaj, i da nas, eto, Roja malo vidi, eto, a da ti kažem još nešto, prislušaj me još nešto pametno, na primjer, evo sad vidi. Ti imaš ponašanje lijepo i ti si dobar za TikToka. I trebaju da se momci ugledaju na tebe. Ne mora na mene. Meni ako psuje, dobro, ja sam rekao da neću da psujem više. Odučio o sebi ovo ono dole gore, jer to je jedna vrsta džina. Ako ti psuje i on iz svojih usta utrobe ubaciva u tebe. I ti ako se njega bojiš, ako se ovo, ako ono dole gore, u tebi ostani tu. Ostani tu. I onda dobivaš strah, dobivaš, ovaj, onda podješ i ti da psuješ, hoćeš da, znaš, a koga ćeš udarat, kad će, čovjek možda u Americi čovjek, gledaju nas, mene zovu, tamo ja imam, u Americi tamo, odbraće djecu, pa i oni tu, ja, znaš, sve to ima svoje, i kad skontaš ovo, da deba, a šta koga ima interesovat, evo ja tebe nisam pitao ni s čim se baviš ovo ono. Možeš, možeš raditi i možeš živjeti lijepo, lijepo od poštenog posla uvijek. Naravno. Ja mislim da se ne može, da se ne mogu ljudi koji su lažovi, koji se, ono, znaš, pravi mangupi na TikToku. Sad je to brzo nam djelo. Pa riječi i djela. Ako sam ja tebi sad, ako se mi sad družimo i sad ja, na primjer, večeras ti mene pitao, eto, trebao bi otići negdje, auto ti u kvaru, dol, gori, ja imam dvoja, troja kola, moraš li mi dat? Ja ti danas sad rekao, a sutra dan ti kažem, joj, ne mogu ti dat. Da, ne bi spao kao, znaš, pa to ti je, pa to ti je, znači, nema od toga ništa, ni te cijeni čovjek, ni tovo ono. Ono svoj ima... A tako, Aljo, gdje si tekao penziju? Ima li ti penzion sam? Jesam. U Njemačkoj sam radio, vozio vozač autobusa, bio, ma radio sam, ne ima šta, i imao sam isto džemate svoj, džemat svoj imao. Ja sam uvijek džemat imao svoj. Igrač on sa Patkom, rekao me da ću mu halal, pa se mene, evo, ova još partija, ja ću pustiti Aljo, ali čovjek me ispao što, evo, bismo već tu pola sata već pričamo, jel' le? Da halališ onom je Patku nekom, sad ne znam nijako je. Ne pratim ja njega. Halalim ja, nije problem. Sad sam ti rekao, možda čovjek ima, on ima metod taj radi gledanosti, isto ko što i onaj debeli Hatić. I on je pun džina što voli da psuje. I on na osnovu toga nekoga voli, neko ovo, neko ono. Pa znaš, i sad kad sam ja to sve razložio s kontu, pa znaš, Da. On je takav i nek bude takav, nek on živ
svojoj djeci ima i on sina, ima ovo ono, dobro, gledao sam ja naš i to, ma svako je i dobar, a i loš, ali Da. treba iskoristiti onu dobru stranu, a ne lošu. Svakako. Ma, možda ti nisi čovjek loš, ja ne znam ništa, ono, čovjek, onaj, Ja se ljudi. nisam družio s njim, ja ne znam, vidio ga 5 minuta, čovjek mi sasuo sve, ja njemu, razljutio me da smo bili blizu jednom drugom, to bila mrtva glava. Mrtva glava, 100% Znači ti vatra. ono hoćeš da se pobiješ, znam kako bi to završilo, jel. Eto. Dobar si čovjek, ba ja tebe cijenim. Dobro, ja se trudim, ma volim ja svihuva, je, pa ja sam ti pričao. Ja sam hodao sa krimal, sa kri, oni meni dojdu. Da. Ćevapčice imu, restorane imu, nema šta nisam imu. Boji što vidim, ne vidim. Oni se nisu bojali, pričaju sve predomno. Onaj Znam. koji nos vuče tud, ma nemoj da ja vidim, idi tamo u WC da te niko ne vidi. Šta će u red? Pa ako vidi ko, pa jel tako? Ja, svašta sam ja preživio, ali iz mojih usta ja nikad nisam, pa gdje ćeš pričati, gdje što, kakvi pa, kako čovjek bolestan, to su bolesti ljudi. Šta ćeš isto kao što sad, evo da kaže tebi i meni, nemoj pit limonatu, nemoj pit ovo, nemoj biti cok, a ti voliš to. Ili kaže pijani, nemoj pivo popiti. Jeste, hvala. Stvarno, ne možeš ti Moraš čovjeku re na zabraniti. poslu, nemoj, kad se završi posao, hajde. Eto, Jeste, hvala. tako je. Ništa, hvala, da ti še nometa, ne znam je li to ometa. Ljudi, da li je tamo taj patak slobodan da ode da čeka ovaj sa njim? Idi popričaj s Halal. njim, ništa. Ne ljutim se na njega, ništa, nije problem, ali nemamo šta, mi smo se ispričali, šta ja imam više, znaš, satana. Normalno. On je Ništa, hvala. takav, on hoće da ispreskače svakoga i on na kraju hoće da on bude urao. Takav je čovjek, Aleti, znam ja kad ja. vidim, ja znam, vrste sve ljudi, vrste sve džina, šeitana, ja to poznam, čim vidim ljude. Evo dole su I rekli da ima igra s dobrote i Makedom, u mi još njemu, ni nije jednom on loš. odigramo. E, on ima dobrote u sebi, nije on loš ona osoba, ali je, znaš da su novci, su šetani i to je to. Znam to sve. A jes to, pare su prokleta. Kaj da rakiju uzmaš, kako alja? Kako sad rakiju uzmaš? Joj alja. Ja Evo dole. rakiju uzmem. Evo dole kaj Šta rakiju vas uzmaš. jede vriga ako... A šta vas jede vriga? Pa, jel mislite da efendije ne piju? Ih, koliko oni popiju, pa oči kod doktora, pa i doktor kaže kad je korona bila, da je sad kad se svivovalo. I ja sam pitao, rekao, šta je najbolje? Ja sumnjam u one sapune, znaš, dezinfekcija ona. Da. Ja pitam ja svoje doktore što se sa nama druži, a šta je najbolje? Ja sumnjam u ono što god je sa strane, rekao. Ako nije u Bosni proizvođeno, ja sumnjam. Kaže on, efendija, najbolje ti je alkohol uzet za ruke. Aj. Ma šta ako nema, kao, pa ima, kaže, i ovaj alkohol, kaže, kupi, pa znaš tu. Ali dobro, ja opet ne radim s tim, nego ima onaj bončki, op, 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 eto malo, i tako smo radili. A još Kaže, da je vam levo kažem, aljeno može. Ja. koliko mumina dezinfekciju napravi sebi, pustiti i to. Moramo mi svi govoriti. Znaš. Ja mislim, aljo, da se oni tebi nešto zamjerili, ja ne znam zašto je. A ništa, ja, to je dječja poslaba, ni se ja stidim, ni se bojim, ni najmanji. Ne Kaj, gdje mislim ja, živite ga to su posjeti? naši muslimani, opet da nešto bude, oni moraju svi u naš troj, u tvoj Yes. i u moj, jer da ti kažem, na njima ne piše i pametan im čovjek neće dati ljude pod komandu. Znaš, jer Da. kad se regrutuju, imaju
Majori, kapetani, dole gore kad popriča s tobom, kaže desetar, vodnik, stariji vodnik, poručnik, do poručnika i od poručnika, poručnik je već komandir čete i on sidi po zastavci. Zašto se kad se, ja te pričam za Titinu vojsku, kako je I bilo? ne, valjda, dole te pita gdje živiš, da te posjeti, valjda, da mi nešto pomogniš. Dole neki komentar, kaj pita Ne ga. trebam pomagat ništa, ne trebam Ajde. niti mene pomagat, niti ja njih. Imaju moje telefone, nek stupe sa mnom. Eto, ljudi. A I mene to... pitaju, kaj šta, kaj lijepi strava neki. Šta se nešto boje tebe, šta je reći? I trebaju šeitani, trebaju da se boje mene. Zli ljudi trebaju da se boje. Nije, Ako oni nešto tebi, šta je spektakl, ja ovo? znam. Oni se trebaju da se boje mene. Pa je lako ikad neko gore otišao, eto, neki znaju gdje živi, šta je reći? Pa ko će doći? Ma, ovi dole kakima i deset pišu isto. Ma nosile bi ih i odnijele, ne bi im dao pobjeć, ganju bi do Sarajeva. Ganju bi do Sarajeva. Pa i tam ja posjede imam. Ja u svakom gradu imam. Jo, ja mač, brate. Pa nisam ja pena. Ja kad hodam, iza mene ljudi, kad idem po pijesku, kupi ono gdje sam stao sa nogom, kupi. Eto, ljudi. Upusti odmah. Kupi onaj pijesak, isto ko kad su naši poslanici hodali. Isto, ko Ja sam čitao, isto ima malo u ljudi stariji. Sarajevu. Kaj je žima u Sarajevu, pitaj ga nešto, to A baš još neki. nešto da ti ja nešto kažem. Koja radnja ne radi. Ja kad uđem da kupim kiflu, puno, a oni Vratiš mu je odmah. prodavači kaže, joj, de budi malo efendija vam, imam te nešto pitat. Kad odu svi ljudi, kad se završi, pa šta je bilo? Ma kaže, niko nam neće uđe, kad si ušao ti, kaže, puno. Da, nije laž, Aj gisina, dole ja ovaj sam Jan rekao. kaže, pita ga smije li saslušat rukiju, joj ljudi moji Ne ba. smije, padam u nesvijest, ne smije. Eto, ne Odmah, smije. odmah vadim bajenete, noževe i odmah hoću bost. U krvi mi odmah hoću krvi. Rekao Odmah sam. tekbiri, šehadeti. Ja bez toga ne radim. Ljudi, ajmo da ga zabijemo jednu. Jo, šta je ovo, ljudi, svi zapali smo. Alo, ti kad spocam, ti mene pobjedljivaš, ba. Nema ovo, kad Ozbiljno. slučite me. Boga, E, vidiš. pa ne daju mi ovi, moji se udružili, vidi da me diraju hejteri, pa se udružili, svi kako ne daju, a? Odmah. Ljudi, Ma, je li tamo slobodan taj znaš povratak koliko da rođaka odigra bi sve? se javilo? Pa jedno 20-30. Ja? Moji rođaka, sve bližnja familija. Rekao, ne treba, ma nije ništa to. Rekao, znam ja, kad je ovaj naš pošao sprva, pa odemo, skolimo, kaže, de, što ti je, kaže, šta vam je, poljubi ga, zagrli ga, Kanal ga što ti dobijemo sad. je, Ajde. kaže, gelt ljudi, gelt, samo gelt. Pita ga, jel mu Adnan Amidža? Zato se ne ljutim, nema veze, hajde, neće doći do toga, jezik parlaca, šta ćeš sada, Ti napravi si valjda zlo jak na čovjek, jeziku, ti možeš proti ne hejtera poštujete vidiš. čovjek, nemoj se družiti s njim i gotovo, nema šta, ni lijepe, ni ružne. A 100% oba. Ma java, šta ti sad, moraš Ti se mi ti to meni pita. dodvarat koliko hoćeš ako ja ne primam tebe ko čovjeka. Šta mene jede briga, da li ti učiš nekome rukije, da li ti savjetuješ ljude, pa ne moraš ti to po cijeli dan džabe radit. Pa moraš ti to naplatit, šta je s tobom, imaš ženu, imaš djecu. A A još da kad svako ti popričaš sa sam dvojicom se puštao budale, rukiju. ej, prislušaj brata, kad popričaš sa dvojicom budale, vjeruj da treći ti brat treba da uči za tebe. Ili da priča s tobom pozitivno da se izvetri od to iz tebe. Da li možeš šalje od vele, pošto ja nemam ovdje kompjutera, nemam drugi telefon, da proučiš El Bekaru. Ništa ja ne učim. Eto, Ništa ljudi. ja ne učim. Ma kakvi učenje? Djeću bo. Djeću, Eto, ej, ljudi, neće. ja mi odmah pancirke i hajmo u rat odmah. Ja sam to volim, ništa drugo. A i štetu, ma ne znam ja, djeca znaju ta, oni, neka oni uče. Hajde, neka oni uče, neka nam uče i malo. Eto, nek uče, jer sihir vas koji je, ne može da sluša to. Pojde, pada.
Hajde uči A ti, ja ne Balu. mogu. Hajde uči da čujem tebe. Hajde. Nije me ja tu ništa, Boga, ja bi pustio Nema nju, ovo je veze, ali crno, oni ja vrijeme. čuju. Sad ću ja da pratim koliko ih ima i koliko će pobjeći. Ima ih dovoljno. Aj tamo komentare ti upali, ko se vidimo, će neko. Ali uči ti. Hajde uči. Nije Evo me ja ja tu, palim Boga. komentare. Palim sad komentare, sad ćemo. Ja nisam onaj... Pa uči kako znaš, ba, na nije ti, eto. Ej, ti znaš šta je Rukija? Uči što znaš. Ne znam, ba, na pamet tu, moj Aljo. Pa uzmi, Boga. pa imaš ono mor. A znaš šta, i ako znaš na pamet, kad učiš pred rajom, šetan dođe, pa ti zaboraviš. Znaš, zato moraš imat pri sobom, i ako vidiš, znaš ti to šta se uči, ja trebam ti govoriti šta se uči, eto. Ne, ljudi, rezaj mi telefon, pustaj, Boga mi, izvinite. Ljudi, ba, čovjek je Efendija, nemojte da ga... A Almir. ne, nisam ja, ba, ja sam koji oni bandit, ba. Ej. Kaže da proći šehadet. Ne znam to, dječ to, joj. Ba ja to volim kad drugi rekao. Ma kaki, ništa ne znam. Aj, nije vazi. Dobro, brate moj, pusti me Ništa, bar. brate, ej. Ma kako učenje, kome? Joj, imam palcu da vam pokažem, ba. Jedini sto, kad se porade. Joj, sad ću vam pokazat, čekaj. Evo ljudi, palca, nemoj da se ljuti, aljoba. Ja nemam ljudi tu, smart TV, ja ne mogu da se pustim, Boga, nemam drugi telefon, pustaj, Boga. Nije na Laha mi ljudi. A ljudi, ne znam, E, slušaj, sad će te, bro. Ali istina, nema laži, ti znaš da ja kažem. Slušaj sad, vak, vidi. Mi kad učimo, i ako je previše neko, Ana. ja nisam doživio to. Kada se uči, ako skače na tekbire, na tebe, profesionalno, opasno, onda fasuje s ovim. Evo je, policajska. Je li to specijalka? Evo, Markulja Jo, sudi. alo, ja se E, naoružao. onda Markulja sudi. Kad ga opališ, sjedni dole, kaka, joj, kaže, vruće mi isto ko vodu kad polijemo. Ali ništa, ba, hladna voda. Ali nisam ja imao te probleme, znaš. Ali imamo. Razumeš? I to je to. Svašta imamo. E, blentovina svakak ima. Blasi Ima ti to. ti puno ovih dušmana, alo. Nek ima, presižan čovjek. I koji je otrasit, moraš ima zavidnika puno. Neće on reći, joj, gledaj ga presja, kaže, znam ga ja, evo, na primjer, sad ti. Ma znam ga ja, ba, kaže, slanom bio, nema oca, nema ovo, nema ono, pa svašta ti navalja, dole, gore. Ma izmisliti i što jesi, i što nije. Bravo, Dinči, brate, hvala ti. Ne, to je to. Joj, Aljo, ode, Aljo. Aljo, vidiš ti kad spustila, kad pokažeš palo, to meni evo, vidiš, 300 nešto me vodiš. Joj, Aljo, jesi opasan. Jesu, svi pobjegli, jesu. Hajde ti sad Jesi. nama prouči. Hajde ti nama sad prouči. Ej, hajde ti prouči. A ja ću tekbirom pit. Hajde. Ja Ja pijem mogu da ovde, evo. proučim kjafru, ja ne znam na pamet, Boga, Elbekar. Pa Ne prouči znam, to Aljo. znaš, bo, hajde. Prouči to znaš. El Fatihu, Eli Flamim. Hajde, أعوذ uči. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن